Ceo naš nesporazum sa istorijom. Čekaj, tvoja emisija se zove Ćirilica. Da. I ona je napisana latinicom. 1802... Latinicom piše Ćirilica. Srpskom latinicom. Tako je. 1827. godine, ovo je takođe istorijska činjenica, Vuk objavljuje novi srpski bukvar. Ovog puta je to latinični bukvar. I ti nemaš danas ni u Nemačkoj, ni u Engleskoj, ni u Francuskoj, ni u Italijanskoj, ni u starolatinskoj latinici nemaš č, nemaš ć, nemaš ovo nje, nemaš đ, nemaš dž. To je Vuk sve fino upodobio ćiriličnim znakovima i objavio kao drugo pismo Srba, odnosno onih koji koriste taj jezik. Nešto je Gaj nekoliko godina oklevao, suprotstavljao se, tražio vremena da razmisli i na kraju je video da je to sjajno, savršeno pismo i mi danas doživljavamo da nam, ti pominješ Zukorlića. Neću, zašto ja, kad imam ja budalu koja je bliža meni, koja je srpski vladika i koji izjavljuje, potpišeš li se tim srpskim pismom latinica, ja tebe ispisujem iz Srba. A zapravo, strašno je čuti danas šta govore vladike, biskupi, kardinali, muftije. Nema to blage veze sa Bogom u svetim knjigama svih hrišćana i svih muslimana piše isto, da je Bog jedan, jedini, nedeljiv i da smo nedeljivi i mi, da smo svi njegova stvorenja. E sad, u jednoj knjizi on se zove Jahve, u drugoj knjizi on je Bog ili Gospod ili Sabaot, u Kuranu je on Allah. Ali to su različita imena za isti pojam. Međutim, to što govore ti ljudi koji tobože zastupaju, to nikakve veze nema, oni vređaju Boga. Dobro, a Vuče, i ja kažem da svi oni su opisani najbolje pre 2000 nešto godina. Opisao ih je Isus. Oni su s polja okrečene grobnice. I ja ti kažem da bi mnogo manje mržnje bilo i da bi ovde došlo do neke nade u nekakav duhovni napredak. Počela bi da izdušuje suluda mržnja koja je naduvana, kad bi samo vladike i muftije i ti biskupi zaćutali.